U vezi sa aktuelnom situacijom u opštini Petrovac na Mlavi, zbog poplava koje su pogodile 15. juna veći deo naše opštine, razgovarali smo sa direktorom komunalnog javnog preduzeća Izvor Milenkovićem Dijevićem o trenutnim aktivnostima koje ovo preduzeće obavlja. Za početak nam je rekao da je voda sve vreme bila dobra za piće i da je još uvek tehnički ispravna. Pre svega najvažnija delatnost nam je bila vodosnabdevanje. Dakle, u petak 15. juna, kada se desila ta nesrećna elementarna nepogoda, prvi objekat koji je bio ugrožen je izvorište u Šetunju. Prvo, probudila me šef izvorišta negde oko 3:30 ujutru, gde je put potpuno bio odnet, nije mogao da se priđe izvorištu, a voda je došla do samog praga postrojenja. Znali smo odmah unapred da će doći do naglog zamućenja vode, što se na kraju krajeva i u petak u prepodnevnim satima i desilo. Mi smo bili prinuđeni da isključimo izvorište Šetunji, to se desilo u petak negde oko 13 časova, mislim, jer više nije bilo moguće da postrojenje prečisti tako zamućenu vodu. Uređaji koji su tada merili mutnoću, izmerili su do 1000, a to je njihova maksimalna vrednost, znači mutnoća je bila i preko 1000. Zatvorili smo i svo opterećenje u vodosnabdevanju je primilo izvorište Malo Lala. Na svu sreću, Mlava kod Malog Lala nije premašila svoj nivo, nije došlo do izlivanja, tako da je izvorište Malo Lale sve to svo to vreme snabdevalo Petrovac, mislim da je uključeno u sredu, sada prošlu sredu, jer je pala mutnoć i postrojenje uspelo da prečisti tu vodu. Bez vode su tada ostali selo Šetonje i selo Ćovdin, kasnije je to u sredu pušteno Šetonje, a Ćovdin je mislim u petak, ali pod uslovom da koriste za tehničku vodelje. Trenutno mu doće, kao što ste videli, negde oko 7 NTU jedinica. Mi smo imali stvarno mnogo informacija lažnih, do duše, da je voda zamućena, da je voda neispravna za piće, što apsolutno nije tačno. Kada je uvedeno vanredno stanje, Zavod za javno zdravlje je ispitivao našu vodu 2 puta dnevno, prva 2 dana, kasnije po 1 put dnevno. I evo su izveštaji koje imamo ovdje ispred vas, da je voda u potpunosti bezbedna za korišćenje, bila je bezbedna. Ovo izvešte je od 15.6. baš na dan kada je bila poplava. Tako da građani opštine mora da brinu, voda je bila potpuno ispravna i bila je za piće, što je nas u sreću. Zamislite da nije bilo tako, što bi se desilo da smo morali da isključimo kompletnu vodu, što je bilo, onda bi ove neprilike građanima bile još veće. Kad sam došao na ovu funkciju, znači to je bilo u maju 2016. Izvorište Malo Lale nije bilo u funkciji, rezervari nisu bili u funkciji, instrumenti kao što je protokomer i aparatura za hlorisanje na rezervarima nije bilo u funkciji, u Malom Lalu nije bilo u funkciji, morali smo kompletno da izvršimo zamenu svih tih uređaja, zamenu kompletnog sistema automatskog upravljanja, uradili smo i daljinski sistem, uveli internet i to sad pratimo i kontrolišemo na daljinu, odnosno od kuće iz kancelarije, dakle god. To nam je omogućilo čak i prošle godine kada su bile one velike vrućine, da građani jednostavno nisu osetili nikakav pad pritiska, jer su rezervari u potpunosti u svakom trenutku peglali i držali pritisak na konstantnu vrednost, negde oko 3,1 do 3,2 bara, što je bio slučaj i sada. Građani to uopšte ne vide, znači oni to smatruju da je normalno, ne vide ni to kako smo preuzeli smeće od firme Rosal, ali kada vide neku korpu za otpadke na biciklističkoj stazi, onda idu Facebook, internet, WhatsApp, Viber i tako dalje, i onda su velike kritike, da ne kažem pljuvanja za neke banalne stvari, a ne vide da su velike stvari urađene i da to niko ne primeće. Nedavno je u gradskom parku polomljeno i uništeno više klupa i dobili smo obećanje da će sva mesta koja su predviđena za klupe biti popunjena. Pa znamo za park da su to učinili neki omladinci tokom noći, polomili su 9 klupa, mislim da su 2 navrata, 1, 3, 1, 6, potpuno su ih polomili, čak i metalne delove i drvene delove. Čak i betonske one karte za smeće su... Vinovnici se ne znaju, mi smo to prijavili u policiji, zaista se ne zna ko je tu uradio, pa naravno ćemo morati. Sad ne možemo sve u istom trenutku, ali ćemo nadomestiti te nedostajuće klupe i te korpe za otpadke. Osim toga, u proceduri je nabavka korpi za otpadke u celom gradu. Znači, i to nam manjka u glavnim ulicama, nema ih, ali će u najkraćem roku biti prisutne i one. Kada je reč o iznošenju smeća u ovoj elementarnoj nepogodi, ono se odvijelo u potpunosti po rasporedu, osim u ovim naseljima gde su bile
nepogode, ali tu se iznosilo kasnije kada se voda povukla, tako da tu nismo imali nikakvog problema. Direktor komunalnog javnog preduzeća Izvor Milenković Antijević naglasio je da su ekipe trenutno u Burovcu i da je od svih naselja u opštini Burovac najviše ugrožen. Najviše su pogođeni Burovac ubedljivo najviše, Tabanovac, Krvije, Dobrnje i Busur. A Veliko Laule malo, nije to ništa, Malo Laule uopšte nije pretrpelo nikakvu štetu i deo Petrovca sa leve strane obale Mlave. Kada je reč o našim aktivnostima, mi smo dali kompletnu mehanizaciju, ljudstvo i mislim da smo u najvećoj meri učestvovali u sanaciju te elementarne nepogode, kao i u toku same elementarne nepogode. Setimo se da je u sredu 13. pre petka bilo isto u ulici 8. oktobra, bile su nadiranje vode verovatno sa brda od Dobrnja i tamo smo sve čitavo popodne usmeravali vodu ka Mlavi. Mislim da smo dali sve o sebi i da smo učinili sve što smo mogli s onim s čime raspolažemo da pomognemo građanima i da nekako pokušamo da sve to vratimo u normalni nivo. Samo da bih se zahvalio ovom prilikom radnicima našim komunalnog preduzeća koji su u svakom trenutku bili na raspolaganju, gde smo radili po 12 i po 13 sati i da niko nije ni u jednom trenutku pravio problem. Dakle, zahvalio bih se i rukovodcima građevinskih mašina i vozačima i fizičkim radnicima, znači kompletno čitavo preduzeće bilo na raspolaganju. Da li trenutno imate neku ekipu? Trenutno, evo, zadnjih nedelju dana radi se u selu Burovac, tamo smo dobili od sanitarnih inspektora, zato što treba da se izvrši dezinfekcija čitavog tog dela, odnosno jednog dela naselja, tako da smo tamo vršili čišćenje onog mulja, blata, iznošenje svih onih stvari koje su oštećene u poplavi. Tamo su nam bili 7 dana po 10 radnika, građevinska mašina, 2 kamiona, cisterna za vodu, znači kompletno što je moglo da se tamo da, to je dato. Čak smo i kao preduzeće iznajmili više kamiona koji su izvršili odvoz tog smeća iz Burovca i tamo je sada trenutno situacija mnogo bolja. Danas će verovatno i sutra da se vrši pranje tog dela Burovca centra i ide dezinfekcija onako kako je to procedura predvidena. Što se tiče Petrovca, bili smo svuda gde su građani zvali i gde smo u stvari stigli da doćemo. A bilo je svega i svačega, bilo je zloupotreba u smislu da su ljudi pokušali da završe neki posao koji nije vezan za poplave, pa su zvali tako preko veze, ali uvek smo bili tu da izađemo da pogledamo da li je opravdano ili ne. Bilo je ljutnje i pohvali svega i svačega. Još jednom podsjećamo sve građane naše opštine da je voda bezbedna za korišćenje i da će ukoliko bude drugačije, svi biti blagovremeno obavešteni.